Čajer je pod snegom i pun je dece. Zimski je raspust pa i školarci uživaju ne misleći na osene i gradivo. Samostića se spušta sankama, poneko i padne, ali i dalje smeh odjekuje na sve strane. Klinci kažu da i nije mnogo hladno. Svakako, hladnoća ne može da ih spreči da uživaju u igri na snegu. Šta najviše voliš da radiš? Da se sankam. I još nešto? Pa da se grudvam. Pa najviše volim da se sankam. Da se grudvam. Grudvam se i planim Sneško Velića. Eno ga. Oni malo stariji koji su odložili sanke uživaju u klizanju. Hol klizališta pun je čak pola sata pre početka radnog vremena. Za jedan sat na ledu plaća se 150 dinara i dodatnih 100 za iznajmljivanje klizaljki. Na badnji dan klizalište će raditi skraćeno u tri termina, dok za Božić neće raditi.